Sindikalna organizacija Zastava oružja za oko 50 dece čiji su roditelji članovi sindikata u ovom preduzeću obezbedila je poklon pakete sa neophodnim školskim priborom. Kako kažu u sindikatu, ovo je prva akcija namenjena đacima prvacima, ali u planu da postane tradicionalna. Verujemo da će taj početak njihovog odrastanja im ostati u jednom lepom sećanju, po čemu i šta je to sindikat njihovih mama i tata uradio da njima bude što bolji početak njihovog odrastanja. U saradnji sa Knjaževsko-srpskim teatrom za mališane su glumci Kragujevačkog pozorišta izveli predstavu Gusari, koju su deca prihvatila sa oduševljenjem. Zadovoljni predstavom i poklonima, budući prvaci već su spremni za novo poglavlje u životu.